Dragi naši sendvičari, kad kažem sendvičari, mislim na ove tamo preko Drine, ovi koji kod Vučka profesionalno sendvičare, mada Vučko ima sendvičare i u Bosni i Hercegovini, a to su povremeni sendvičari, oni odu samo sa autobusom tamo sendvičare, dan, dva i vrate se opet u BiH. I uhljebi ili uhljebari, to su ovi naši domaći, znači s ove druge strane Drine, koji su se uhljebili preko bilo koje političke opcije ili frakcije i sada uživaju te blagodati koje im je pružila ta politička stranka. Znači, vama se obraćam, sve ste uzeli, sve ste uzurpirali, sve pripada vama, sve. Znači, mi nemamo ništa, sve vaše. Vaši su poslovi, vaše su firme, vaši su tenderi, vaši su doktori, vaši su profesori, sve ministri, sve vaše ljudi, sve. Znači, sve ste uzeli. Mi nemamo ništa. Ništa ne pripada vama. Sve vaše. Halal vam bilo. Znači, ne kažem da Bog da vam prisjelo, da Bog da vam stalo u grlu, da Bog da vas đavo odnio, ne trebalo vam, ne kažem. Halal vam bilo, da Bog da vam doteklo, najeli se da Bog da, pa eto, kuće je ljepše želje, jel tako? Ne proklinjem vas. Ali zašto se onda bunite kad vam kažemo, nemojte nas ubijat? Sa ovim nastrešnicama, ovim kamenolomima. I to nemojte nas barem ubijat. Sve ste nam uzeli, bola. Sve. Pa zbog vas ljudi napuštaju zemlje. Ljudi odlaze u Australiju, Ameriku. Odlaze, nikad se više ne vrate. Bježe ljudi od vas. Sve vam ostavili. Znači, neće ljudi više da se otimaju s vama. Dajem ime. Ime nije, imao je to. Znači, to je naše zajedničko što ste vi prisvojili. Ne može biti da sada 10 članova jedne porodice, svi rade u državnoj instituciji, vamo 10, nema šta da jede, nema logike. Znači, vi ste sve uzurpirali, sve vaše. I kad vam kažemo, nemojte nas barem ubijat, pustite nas da živimo, da životarimo, da se patimo. Vama bude krivo, vi nas napadate. Kaže, šta se miješaš u politiku? Nije, kaže, to tvoj problem. Kad se ti Vučića i nastrešnice? Kad se ti kamenoloma? Znači, kaži, nemojte nas samo ubijat. I to vam smeta. Znači, hoćete da budete vlasnici naših života. Evo što ste nam sve oteli, sad hoćete još da nas ubijate, a mi da šutimo. I to hoćete. Malo vam što ste nam sve oteli, hoćete da nas ubijate još. A mi da budemo sretni i da vam se zahvaljujemo. Znači, kad god koja nastrešnica pane i pobije narod, ili kamenolom dole sruši kuće, pobije narod, mi treba da izađemo s parolama, hvala vam što nas ubijate. Hvala vam što ste nas u crnu zemlju otjerali. To hoćete još, jel? I to hoćete. Malo vam što ste nam sve otjeli, hoćete još da nas ubijate. E, Boga mi nećete. E, Boga mi vam nećemo šutiti. Stidite se. Stidite se ako imate imalo obraza. Ali odakle vama to? Vi ne znate ni šta je to. Vi ne znate šta je obraz. Ali nećemo vam šutiti. To vam obećavam, da vam nikada nećemo šutjeti i da ćemo mi uvijek govoriti istinu, pa šta koštalo, da koštalo.